rekla, lepo se sve sročila. Lepo se sve to sročila. Treba pamtiti lepe i loše stvari da bi znao da si živ. I ja volim nekad kad me i zaboli da znam da sam živa. I baš sam nešto i komentarisala skoro sa Markom i Sanom da... tamo smo se u hotelu. Da mi je na neki način drago što se ovo se desilo i nekako sam skinula teret sa sebe, zato što sad mi nekako počinje novi život, nekako sam ostavila sam ponovo živa. Ja boli ko, nevjerovatno, ali sam ostavila sam živa. I to slobodano, to ironično, to da ima svirku i oko to, ja smatram to malo bezobrazan odgovor, ja mislim da bi to on trebao iskreno da kaže šta misli, a ne da to pravi kao neku sprdnju, jer meni ovo nije sprdnja i naravno ne bih se složila sa Mikim da je loš brak bio. To je njegovo viđenje, ja ponavljam, znači to je slobodno viđenje da je bio loš brak. Kao i za svadbu. Moje nije. Znači, ja smatram da je bilo 80% lepih stvari i ovo je samo bilo jednostavno proglašenje kraja braka. Ja to nisam želela. Ja nisam nikad rekla se razvodim od njega. Njemu je to prenao to ovde. Majka mu je došla i prenala mu je. Ja to nikad nisam izdala. Niko mene nije pozvao i pitao za to. Niti sam to želela, niti mi je bilo na kraj pameti da to uradim. Nakon čega je on jednostavno proglasio kraj našeg braka. Ja to nisam želela da se...